Dobar dan. Dobrodošli u još jednu epizodu Estradnih vesti. Ja sam Jelena Ninčić, a za vas smo pripremili. Kada oni ukrste glasove, ne može da ne bude dobro. Nova pesma Ti i ja nikad više u izvedbi Cobeta i čuvenih Barbika zvuči obećavajuće i sigurno da će se naručivati na mnogim slavljima. Ono što je zanimljivo jeste da je muziku radio Cobe, a tekst Milovan Halilović. To je sve za ovu epizodu Estradnih vesti. A ja u ime produkcije Balkan Stars želim da čestitam praznik svim pripadnicima pravoslavne veroispovesti. A mi se vidimo i naredne sedmice.